A pod pokroviteljstvom Gradske uprave Novog Pazara osnovna škola u Muru dobila je 12 potpuno novih tabli. Time je riješen dugogodišnji problem koji su učenici i zaposleni imali. Ovih 12 tabli poboljšat će kvalitet nastave, činit će očiglednom i interaktivnom, što je posebno značajno za rad sa decom. Koristim priliku da se zahvalim u ime učenika, nastavnika, roditelja i lično moje ime Gradskoj upravi, profesoru Ređoviću, koji je imao sluha i razumevanja da nam pomogne i reši ovaj problem s kojim se svakodnevno susrećemo. Mogu samo da kažem da nam je ovo od velikog značaja i jako je bitno, jer nemati tabli, nemati uslove, pored cele naše situacije, kako nam je inače škola u kakvom je stanju, mnogo znači. Mogu da navedem samo jedan primer, evo na mom času jako je teško bilo demonstrirati, pošto nemamo kabinete, kao mnoge neke veće škole, jako je teško demonstrirati deci bilo šta, a sad nadam se da ne samo ja, nego i krede i deca iće mnogo lagano do crteža, do, što ja želim da kažem, i redovno koristim tu misao, do sveta mog, do boja i da se nađu u jednom prelepom, nadam se u budućnosti, prelepom svetu boje i lepih reči. Prema rečima direktora Hilma Šabanovića, u planu je rekonstrukcija mokrih čvorova, stolarije i mnogih drugih problema.